Luca, grazie Luca. Ottima dietro, vidiš, ne da dietro. Luka, odi, odi, brzo, baku, digni, ne može idići. Mene. Pade. Baba, pade. Oni mi pomogli, daj ruku. Baba, debela se ne može ustati, e pomoć babi. Ajde. Ajde, digni babu. Ajde, pomogni mi. Ajde. Drže, za ruku je, drži. Daj ruku. Drži ju. Dobro. Moksi. Jemjaš. Mami, ja. Seleli Mile kad će doći. A? A? Možemo napraviti to kolaž. Ne.